Impadine, impadine. Halo, ajde, brate moj. Ajde, što si nervozan? Šta je konjino ko je nervozan? Pa kako neću biti nervozan? Pa ljudi moj, pa halo, pa impadine, brate moj. Pa gdje neki dan smo bili u selu sa onim zamkama, jel tako? Ja, ja. E, sad smo u selu sa čestovima. Pogledaj ovo, impadine. Kako pogledaj čestovima? Pogledaj ovo, buras. Nemoj mi reći da se tu nalazi sve i svašta. Pa ne nalazi se, boga ti nemaš pojma šta je ovo, jel? Jel ne živ... Pojma, nemam prvi put. Pa odi vam, pa nije česko čest, burazeru moj, vidiš li ti ovdje ovo čudo? Aj, šta je ovo? Pa halo, imamo tu armor, imamo tu, razumiješ sve i svašta, buraz moj, borba će da bude. Borba će da bude sa ovim čestovima, brate moj. Pa buda, vrat mač, Aha, izvini, nisam znao. Ljudi moji, dobrodošli svi u novi video, obavezno svi ostavite jedan veliki like. Idemo na ovom klipu 25.000 lajkova, jel može im padine, halo, halo, možda, konju jedan. Da, što ne bi moglo pa, konju što jedan. Što ne bi moglo, ljudi moji, i obavezno lupte taj subscribe i upalite to zvonce jer još samo malo nam fali. Do čega im padine? Do 400, ovaj 500.000 subscribe. Pa ja 500, često čuj konja, čuj budali. Uglavnom, ljudi moji, danas Impe i ja se borimo protiv opasnih čestova. Na prvu, jel tako, ovo ovdje djeluje kao jedan običan čest. Međutim, nije. Gdje si Impe, dođi vamo. Bojim se, mogu mi šta je? Ma čest, običan čest budalo, običan čest. Međutim, pazi, šta? Ma čekaj, saš da vidiš, ajde probaj otvorit još koji put. Probaj otvorit još koji put. Ama zaključan budalo. Ma nije zaključan, ba sam pokušaj. Probaj ga malo udarat, udar ga malo. Ajde, šta ću udarat, što nećeš, kakav je ovo čas zaključan. Samo udaraj, ništa si ti ne skiraj. Probaj, vidimo se. Šta je ovo, što ne? Ma neće ti ništa, ba. Neće ti, halo, ma neće ti ništa. Pa kako, vidiš da me neće. Oj, Impe. Pola helta mi skidem, ajmu ne jedan. Pa ja nisam ni armor stavio. Pola helta mi je skinuo. Pa i meni je skinuo. Ja sam budala, pa što nisam armor stavio, bolam, pa imao sam tamo armor. Slušaj im padine. Čekaj da ti kažem, halu konjino. Šta ću reći? Znači, cilj jeste da skupimo što više dijamanata u ovom videu. Kako vidimo? Evo ovi dijamanti. Evo ja skupio tri. Vrati, daj vam. Ne vraćam, ja ga ubio. Dobro, ti ga ubio, znači halu je sad skonto kakvi dijamanata. Yes, ljudi moji, kada ubijemo neki ovaj čest, razumiješ, dobijamo 3 dijamante, jes 3 dobio, jel? 3, jel 3. Tako ne? E super, znači halu, odvamo sad, odvam, ovo smo samo testirali sad, znači ovaj prvi čest, ali nema veze. A? Evo čest, ali ovaj radi, ovaj dobar. Dobro je, dođe ovamo. Vidiš li ti ovdje slučajno ovu buradu ovdje? Burić, evo, ostavit ću tri dijamante. Na kraju ovog videa, znači nemoj sad otvara, ostavlja budaletu, uzmi sad tu. Na kraju ovog videa, znači sve dijamante koje skupimo, ostavljamo. Ovo je ovdje tvoj, slušaj, dođi vamo, gdje ćeš budalo, ovo je ovdje tvoje bure, ovo je ovdje moje bure i to je to. Pa znam budalo jedna. Impe, halo, da li da ja tebi sad računam ovo čudo? Mora ču, pa ja ga ubio. Pa Impe, ja ti pomogu konjina jedna. Pa šta si pomogao, on nisam ga dotakao konju jedna. Koga nije dotakao, ma ljudi, pa vi ste mi svjedoci. Kako nisam budaletno. Impadine, halo, dođe ovamo. U stvar, znaš kako ćemo mi? Mogli smo mi više čestova odjednom da aktiviramo. Pa ti svoj aktivira, ja ću. Dođi vam, Impe, šta se dešava, Impadine? Što ne? Jesu ovo crkli? Izgleda da smo mi ove roknuli prije nek što poživi. Čeka. Pa moramo ih ovako rukom da aktiviramo konju onaj jedan. Joj, Impe. Šone, evo, i mene ganja, konj. Jel, bogat te ganja, ja budala, sad ću još jedan čest da otvorim. Šuti, ništa ne govori. Pa da ih odjednom razumiješ, da odmah pobijedi Impe. Oj, kad men, ne rok. Impe, čekaj, oj, ne, i onaj se aktivirao, ovo je bilo blizu. Impe. Halo, mene počeo ganjati ovaj obični normalan čest, Impadine, brate moj. Kako normalan? Života mi milog, doći vam ljudi moji, vi ste mi svjedoci. Ovo ne valja nikako, Impadine. Ne vjerujem ti, ozbiljno. Života mi, gdje si, ja tebe ne vidim, Impe. Evo me. A tu si, vidiš da me ganjaju tri česta, Impe. Impe, nemoj smijat, vi tebi neće ništa. Ljudi, ja ovo ako uspijem, znači da ubijem, bit će dobro. Bukvalno, to je to, ubio sam, sad da uzmim ovi dijamante, da uzmim dijamante, to je to, Impe, halo, ja ću tebe da pobidim, ja sam već dva česta ubio, koliko imaš dijamanata? Neću reći. Halo, šta neš mi reći? A ovo je onaj obični čest. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, ovneta.
pa ja mogu i tvoje da ubijam čestove, što da ne? Pa, ne ljudi moji, obavezno dole u komentarima ocijente ovaj mod od 1 do 10. Znači, iskreno, ovo je čista desetka po meni. Uđba. Ne, ne diraj mog, ne! Ne, pola srca mi ostade! Pa ne diraj mog! Ljudi moji, šta se ovdje dešava, im padne? Što da ne diram, hoću. Nemoj, molim te, nemoj, bježi, pa bježi! Impe, nemoj da se me pogodi, Impe. Pa šta se desi, buraz moj, ko me ubi, jel ti ili čest, ne konta? Drugi neki, evo sad me dvojica ganjaju. Boga te dvojica ganjaju, ja. Taj jedan je moj, međutim ja ću da aktiviram još jedan. E, halo, znaš što sam skontu? Trebamo sam dva puta ovako da kliknemo na njih i da se aktiviraju, znaš, sam treba vremena. Pa ima logike. E, dođ vam, znači ovaj je moj. Nije tvor, nemoj, srati, ja ga izbruku već. Koga si izbruku? Makni se, ubit će te opet, makni se od njega. Neće, Impe, pusti ga. Šone, aktiviraj sebi drugog. Pusti ga, Impe. Ne! Jo, Impe, pa on ubi mene i tebe, budaletino, ona jedna. A i tebe, ropno. Pa ja ne mogu, pa u isto vrijeme nas ubio, znači, bukvalno, Impe. Nemoj, srati. Impe, gdje je nestao? Dvije muhe jednim udarcem. Gdje je nestao, Impe? Evo. Uj, evo ga, ne, opa. Ubit će me opet, Impe. Evo ga, to. To je moje, Impe, vrat vam, vrat, molim te, vrat. Da, ti ne šal se. Impe, pa pomogu sam ti, vrat, ja moj. Aktivi, evo, daću ti jedan dijamant, evo ti dva, eto ti dva, dobro, hajde. U redu, ja vjerujem da ću ja tebe da pobijedim, ništa s ti ne skiraj. Hajde, ja znam. Hajde, hoće li se ovo aktivirati, padne, brate. Evo ga, sad će. Oj, evo ga, probudio se, znači, bukvalno moramo da probudimo čest, opa. Šone, evo ga. Opa, evo konja, koga evo, Impe, samo da mene ne napadne tvoj taj majmun, znači, ako mene bude napu. Halo, pa ja ne znam šta bi ti rekao. Ja ne mogu verim koliko su. Ne idi prema meni, jao. Ne ide. Pa jel moguće da su ovoliko ovi čestovi jaki? Jaj, ubio sam i ovu budalu, Impe. Halo, nema teoretske šanse da ti mene pobidiš. Samo misliš, si to reći, ma nema pojma. Misliš, koliko si ubio? Ma neću ti reći, vidit ćeš na kraju koliko iz dijamanata da imam. Znači, ovo se meni sviđa, pa malo je reći od vam. Hajde, volam, buce. Evo ga. Probudio se Rocky. Čime ih ti ubijaš? Pa najviše ovim bowom, razumiješ, strijelama. Probaj mačem, znaš koliko je dobro. Bogati. Ma. Što da probam? Pa probaj, dobro je. O, Impe, marš majmune, srce mi ostate. Pa ne mogu mu prići, Impe. Kad me ne ubi zbog budali, eti, ja tebe našao slušat. Evo ga, to, još jednog smo vrata ubili, znači idemo dalje. Dokad igramo, Šone? Samo hrabro, što ja znam dokad igramo im padne, brate moj, dokad ti hoćeš. Pa eto, Šone, hajde još 3 minute, a šta misliš? Pa, ajde još 3 minute im padne, brate moj, samo ako ja sad ne umrim. I jao, ne valja. Umri, bit će dobro. Marš toko jedna, opa, dođ vam, Rocky. Vidi, ne mogu ga pogoditi, Impe. Opa, evo sad kako ga pogađam, moje ja gotovi. Našao sam im taktiku, Šone. Kakvu taktiku? Govori odmah. Ubijam ih lagano. Čuju lagano, pa evo ubijam ih i ja, buraz moj, sam im ne dam da im priđu, razumiješ, i to je to. Aha. 5 chestova sam do sad ubio, ja mislim. Nemoj srati, 5 chestova. Koliko si ti ubio? Oj, 15. A? Ja bolam 15, lažiš govno jedna. Halo, dobro jutro, opa. Jesi ih probudio? Čekaj, pa ja sam probudio sam jednog brata, kontam da probudim još nekog. Dođ vam, Rocky. Ovaj moj zapio. Aj, buce, Impe. Šta je? Aj, evo opet me dva ganjaju. Dva te ganjaju, ej, ti izgotav. Jedan normalni i drugi nije normalan, Impe. Pa nijedan nije normalan, ali niti Boga nisam normalan. Dobro, pa nisam normalan, nisi ni ti, ne možeš da si ti normalan, ako ja nisam normalan, Impe, šta da radim? Impe, šta da radim, buraz? Ostala još minuta, što neću šta da radiš. Kakva minuta, budaletno jedna, ja ne mogu. Ozbiljno ti kažem. Stani, opa. Dođ, Rocky, to im padne. A to ti negdje tu blizu čujem. Tu sam, ja šta sam, čujem ja tebe, to je Impe. Impe, halo. Šta je? Halo, ovoj, koliko imam dijamanata, ti nećeš vjerovat. Majmune, jedan, jesda mi ukradeš, a dao ti ja dva dijamanta. Gotovo vrijeme, kraj, pobjedio sam. Kako neko, šta si pobjedio, budalo jedna? Kraj, završeno. Koliko imaš dijamanata? Pa hajmo tamo da ostavimo pa ćemo vidjeti. Ajd, može i to, nema problema. Joj, valjda ću ga pobjedit, ljudi moji, Impe, čekaj. Šta je, reci? Ja mislim da bi trebalo barem još minutu. Čuješ to? Pa može, realno, sad ću ja trojicu sebi da i ubijem se odjedno. Kakvu trojicu? Slušaj, znaš šta ćemo uraditi? Naš hljeba. Halo, nemam više hljeba, znaš šta ćemo da uradimo, Impe? Šta ćemo uraditi? Ajmo aktivirat nas dvojica 5 chestova odjednom. I ko ubije više? Slušaj, ubijamo ih zajedno, halo, u isto vrijeme ih ubijamo, što radiš to budalo?
Hoću hljeba. Aha, gdje i meni napravi onda? Znači, halo, slušaj me ovako. Ubijamo ih u isto vrijeme i nema svađe. Ko prije uzme dijamante, znači, logično njegovi su, kontaž. Važi, znači pet, jel? Pa pet. Halo, šta sad radiš? Šta sad radiš? Pa pravim crafting table, pa vidiš, vidi ovdje dva crafting table stoji. Znači, dva stoji ovdje. Nisam vidio. E, budali. E, to je to, Roki. Znači, hrane imamo. Dođ vam, Impe. Dođ vam, burazeru moj. Evo, znači, da uzmem samo još malo hrane i idemo. Aktiviramo, nema znači, ubijanja. Razumiješ? Okej, hajmo, jesi spreman? Ajde, Impe, ovaj čest izgleda ne radi. Ovaj čest izgleda ne radi, evo me ovdje. Neću. Aha, ne radi. Dođi onda gore. Gdje? Aha, gore, dobro. Evo, ovdje ima jedan čest. Ajmo tog jednog, znači, opa, vidi, pas da te ovaj ne udari. I, jao, Impe, udari me ovo. Pa što mene udari? Pa, Impe, halo, ovo nije fair, ja imam duple borbe. Impadine. Ajmo ga ubiti. Impadine, neću njeg da ubijam, Impadine. Slušaj, aktiviraj čestove, dovoljno mi je što moram da ratujem protiv čestova, znači još moram protiv ovog govneta. Evo, aktiviram, ništa se ne brinu. Jao, Impe, još se nijedan nije probudio. Halo. Evo, da se probudio. Ne, mene ganja, ne. Impe, gdje si? Aha, evo, aktivi, nemoj da ih ubijaš dok te aktiviramo. Izvini, ja to mahinalno već počeo da se pucam. Evo ga još jedan aktiviran. Impe, gotov sam ja, dva srca imam, Impe. Pa biješ budalo. Životan, koliko si ih aktivirao, Impadine? Dva su aktivirane, evo ga treći. Evo, dosta, Impe, evo, ganjaju nas već. I evo, vidi ovu, bori se protiv. Vidi, i oni se bore. Pa to, Roki. Ali sad, ko je od njih na našoj strani? Otkud ja znam, nije nijedan. Ne. Vidi, dijamanti, jaj. Uzel. Ne, Impe, majmune, halo, to je onaj ubio, pa nije fair, ne veze, samo polako, pa do duše, to sam ja onog ubio, Impe, opa. Oj, nemoj mene da, ne, to je to, gotovo, ja Impe, sam ga roknuo. Gotovo, nebitno ko je koga roknuo, znači ja sam onog roknuo, ljudi, moji kraj, znači kraj koji je pobjedio, Impe, ja mislim da nas ovaj prati, ovaj majmun. Ti si pobjedio 100%. Impe, ubiće nas ovo govno, dođi da ubijemo ovo čudo. Ajmo, imamo, dobre, bo ovo me. Puca, dođi vam, Roki, dođi vam, Impe, ubij ga prije nek što priđe. On je prejak. Impe, ne možemo mu ništa. Vješ, samo vješ. Eto ga, mrtav. To je to, gotovo je. Jaj, vidi dijamanata, šta što Nadin brat ima. Nemaš više od mene, nemaš 100%. Ma ko je rekao? Nemaš 100%, idi otvori onaj, idi do duše, stan kod moje ovog čuda. Ajde, hopa. Impe, koliko ovo imaš? Koliko ja imam? Impe. Koliko? 31, a ti? 29. Pa kak, prvo sam mislio, rekao, prevario sam me kako si ono rasporedio, rekao, nemaš ti puno. Šta je? Znaš da sam ti dao 2 dijamanta, a da sam ti zapravo dao 3, ja bi imao 30, ti bi imao 30. Vidi govneta, vidi, jo, pa ko je sad pobjedio? Ti ili ja? Nerešeno, fair je nerešeno. Ajde, nek bude tako. Uglavnom, ljudi moji, mi ćemo ovdje sad da stanemo, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, podsjetite brate Impeta i to je to, veliki, pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, poj!